početka nešto bi bilo. Oni nemaju igrača. A imaju dva. Bravo Stefane, bravo Stefane. Sve se povukli, šta sad igraju, misle da će pobjeda sama da dođe. Završilo 0-0. 0-0. Non stop che ciù, brus, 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 brus.
Je, prvi faul i žuti karton. Prvi faul, da. A bukvalno prvi faul. Dobro, držao ga. Pa dobro, jeste. Još 35 minuta. Idi, idi, neće. Tako je, bravo. Bravo, Pavla. Evo ga, ajde. Ja je. Offside, offside, offside. Pa dobro, nije primio loptu. Nemoj tu, pa nemoj tu! Ide Mare, Dule igra, tako je. Eno Vuja, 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 tako je. Nije offside, nije offside, istrčao je, kakav offside. Priđi neko bre, priđi neko. Bravo Ice, bravo Ice. Bobi, vreme za penziju, Bobi, ništa. Čuje, vate. Što nije lažnjak je napravio? A direktno lopta je, vate. Evo,
njega, on je stariji čovjek. Jel ima četiri banke? Dobro. On igrao u Zvezdi. Upravo. Da, da. Igrao u Zvezdi. Ne znam kako se be, Boban, kako beše. Jeste, jeste. Kako ide? Ne, dobro je, dobro. Da, da, da. Ali, mnogo kako je ide. To je ono što ja pričam. Leđa! Ajde, Sane, ja, bre, Sane, je. Dobro, nije mogu da Dobra, vrati se. Dobra,
Priđimo bre Filipe tamo, gde ćeš od njega? Ja bre. Evo ga, ja. Na gol liniji. Bože, dominira. Beš sudija, bre, deš u loptu, je. Nije mi jasno. Pa, će u loptu, je. Grč, grč. Slažem se sa njim, dakle, činjenica da ljudi koji su zadržani da vode brigu o medijskom kapacitetu, i dalje 0-0. 103. minut. Evo ga. Corner, jebote, mislim. A nije, nije.
si četvrti. Bravo, bravo. Nije izašla cela, bre, šta je? Pa nije izašla cela. Tako pričate. Ti tamo na drugoj strani, bre. Bravo, bravo. Šta ga zaustavljaš? Ne mogu da radim. Šta se čudiš, brate? Prva lopta. Mogu da ubacim, jedu drip. Hold on.
Bobane u penziju, Bobane, nisi više. Evo. A ureko si ga je. Sam rekao. Znaš šta je rekao? Kada ušao drugo polovreme. Kaže, šta kaže za onaj degažman? Kaže. Pa da, to. Još nije počeo. Jel nije? U 8:10. 8:10. Da, to je 8:10, znači 8:25. A tako, izađe, izlazi u 8:10 pa. I koliko je spet? Gde bre? Ja idem u balon. Jel ideš u... Muš ti ide u balon. Tako je! Hajde! Tako je! Ima još 15 minuta, Vlado. Još 13 minuta. Nije, kakav opse. Ne, nego se ovi bune što nisu izbacili loptu ili ovaj ležao. Dobro je, Stefane, dobro je, ajde, ne, ti sad. A ne, za svađe tamo sa trenerom njihovim. A sa njihovim. Njihov igrač ovamo u našem kaznenom prostoru. Ali to Neca nije, al Neco to nije video, Neca na njihovoj polovini loptu, mislim.
nije video ne. Neca nije video to uopšte ni. Pogledaj. A vidio je, gde trčite? Pa nije baš tako je. Ovo je nameran faul, nije baš tako. Pa nameran faul je. Bezobrazan nameran faul. Cela utakmica je bila bukvalno bez faula. Evo šta radi. Evo šta radi. Neverovatno. A ne, ja ne vidim razlog uopšte šta, koji je sad djavo. Sad je na nekom polome noge sad. Žuti karton ovo dalje stajao blizu lopte. Dule izašao i cvel. Malo pre. I meni se čini da je bio. Znaš šta se Stefan s njima svađa, šta mu to treba? Sa trenerom tamo njihovim. Dobra igra, Filip, opet. Jo. Toliko su imali.
Diego. Petaljca, tako. Ma šta, još par minuta. Centrirao levo, jesi vidio? Jok, nego koga je pipno nego on? Čuvajte noge, prepustite ih pred. Ajde, Batsko, daj go. Baj, Batsko. Jo. Šabot.
Dobra je, dobra je. No i ja sam došao na 0-0. Ozbiljno? Da, penali. Pa penali. Ajde bre, sudija, sviraj kraj, ajde. Jer se nikom ne igra više. A tako je.